Olimpijski tim Srbije u ovom trenutku broji 73 člana. Neki od naših sportista, posetioci tržnog centra Ušće, imaće prilike da upoznaju za vreme akcije odbrojavanje durija. Krajem februara organizovano je prvo druženje sa strelcima i Milicom Mandić, a prošlog vikenda u centru pažnje našli su se veslači i jedan rvač. Miloš Vasić, Nenad Beđik i Aleksandar Maksimović učestvovali su u porodičnom kvizu koji su osmislili Olimpijski komitet Srbije i časopis Lepota i zdravlje. U kom mestu u Grčkoj su se održale prve olimpijske igre? Deca, roditelji i prijatelji, pojačani sa sportistima, odgovarali su na zanimljiva pitanja i na kraju su dobili poklone. Formirana su tri tima. Mora se priznati da su svi pokazali da dobro poznaju sport. Ko je kome tu više pomagao, nije ni bitno. Pamtiće se druženje, zabava i takmičarski duh. Sigurni smo da je svako saznao i nešto novo. U krajnjem slučaju, posetioci ovog prostora mogli su da se upoznaju sa veslačima Beđikom i Vasićem i rvačem Maksimovićem. On se nedavno vratio sa evropskog šampionata na kome je osvojio srebrnu medalju. Učestvovao je na prošlim olimpijskim igrama u Londonu, ali za Rio još uvek nije uspio da se kvalifikuje. Za razliku od Maksimovića, veslački dvojac već ima rezervisane karte za Brazil. E, baš je bilo super, odlično je bilo druženje i kviz, baš mi se svidelo sve ovo i prija ovako druženje sa našim navijačima i našom podrškom za naredno takmičenje. Prošla godina nam je bila jedna od najuspešnijih, stvari sigurno najuspešnija godina koju smo imali obojica u karijeri i to nam sad negde daje za pravo da se ujedno nadamo i dobrim rezultatima u Riju. Naš cilj je svakako da posle to sad već i 36 godina donesemo tu medalju koja nedostaje toliko Srbiji i koju svi već željno iščekujemo da dođe u našu kuću u veslačku. Pripreme teku odlično, super smo ja i moj partner Nenad odradili cele zimske pripreme, što je bio i glavni cilj i to je najbitniji deo za pripreme za Rio. Odradili smo sve kako treba, nismo imali nikakve povrede i bili smo zdravi celu zimu, što je dosta dobro. Olimpijski komitet Srbije i časopis Lepota i zdravlje nastavit će sve do jula da jednom mesečno organizuju ovakva druženja sa sportistima. U tržnom centru Ušće i Vojvođanska banka na svoj način pruža podršku našem olimpijskom komitetu. Promoviše se olimpijska kartica, čiji korisnici imaju priliku da na jedinstven način i sami doprinesu uspeh u Riju. Prilikom svake transakcije, deo sredstava donira se olimpijskom timu. Vojvođanska banka je zvanična banka Olimpijskog komiteta Srbije.